Dobar dan. Dobrodošli na i-nastavu. Ja sam učiteljica Ljiljana Stević i danas ću sa vama raditi srpski jezik za treći razred osnovne škole. Danas ćemo govoriti o pridevima. Ishodi za današnji čas su da učenik obogaćuje fond reči, učenik razlikuje vrste reči, imenice, glagole, prideve, gde ćemo se usmeriti više na imenice i prideve, da učenik preoblikuje rečenice i prepoznaje glavne rečenične delove i da učenik primenjuje osnovna pravopisna pravila. Za današnji čas treba da pripremite svesku iz srpskog jezika, pribor za pisanje. Šta su to imenice? Mi smo već govorili o imenicama i danas ćemo samo da ponovimo šta su imenice. Vi znate da su imenice reči kojima imenujemo bića, predmete i pojave. Ja sam za danas pripremila jednu pesmu o slikaru Simi. Na ovoj pesmi ćemo danas pronaći imenice, a zatim i prideve. Prvo ću vam pročitati pesmu. Slikar Sima. Mali Sima dara ima, naslikao bojicama. Smešnu kravu, svu zelenu, bujnu travu, svu crvenu, krivu reku narandžastu, vitu brezu ljubičastu, smešno prase mastiljavo i na grani belu vranu. A deca mu dela kude, šta je ovo? Svi se čude. Za početak ćemo u ovoj pesmi pronaći imenice. U naslovu imamo dve imenice, to su imenice slikar i Sima. U prvom stihu imamo ponovo imenicu Sima i još jednu dar, odnosno dara. U drugom stihu imenica nam je bojicama. Zatim imamo u sljedećem stihu imenicu krava, trava, reka, breza, prase, grana, vrana. I u pretposljednjem stihu imamo još dve imenice, to su deca i dela. Da ponovimo. Mi smo već učili šta su to pridevi, pa ćemo sad samo da ponovimo. Šta su pridevi? Dobro. Znači, pridevi su reči koje stoje uz imenice i bliže ih određuju po osobini. Šta još je važno da znamo o pridevima? Da, odgovaraju na pitanja kakav je neko i kakvo je nešto. Pošto ovi pridevi nekog ili nešto opisuju, mi ih zovemo opisni pridevi. A sada ćemo videti u ovoj pesmi naše imenice. I uz njih ćemo pokušati otkriti koje su pridevi koji opisuju ove naše imenice. U prvom stihu imamo samo jedan pridev i on opisuje našega Simu. I on kaže, to je mali. Kakav je Sima? On je mali. U drugom stihu vidimo da nemamo nijedan pridev, ali u trećem imamo dva. Prvi je smešnu i zelenu. I sad imamo imenicu trava, odnosno travu. Trava je bujna i crvena. Reka je kriva i narandžasta, a breza vita i ljubičasta. Prase je smešno i mastiljavo. Na grani je vrana, ovog puta vrana je bela. Ovo su bili pridevi koji su označavali imenice u ovoj našoj pesmi. Sada ćemo izdvojiti neke od ovih imenica. Evo, ja sam za vas izdvojila imenica krava, trava, reka, breza, prase.
i vidjet ćemo koji su to pridevi koji pobliže označavaju ove naše imenice. Pa smo rekli da je krava smešna i zelena, da je trava bujna i crvena, da je reka kriva i narandžasta, a breza vita i ljubičasta. Prase je smešno i mastiljavo. Za sljedeći zadatak je potrebna sveska. Ja sam ovdje vama napisala jedno pismo koje je Nemanja šalje svom prijatelju Vladi. Zaustavite prezentaciju. Prepišite ovo Nemanjino pismo u svesku, a zatim u njemu treba da podvučete prideve. Čitajte pažljivo rečenicu po rečenicu i podvlačite prideve. Ako ste dobro uradili, treba vaš zadatak da izgleda ovako. Dragi Vlado, javljam ti se iz prelepe Makarske. Kakva je Makarska? Makarska je prelepa. To je grad sa lepim novim kućama. Kakve su kuće? Kuće su lepe i nove. Plaže su divne, a voda je čista i topla. Kakva je plaža? Plaža je divna, a voda čista i topla. Još dok su jutra sveža, idem sa tatom na pecanje. Kakva su jutra? Jutra su sveža. Dogovorili smo se da on lovi krupnu, a ja sitnu ribu. Kako će ribu loviti otac? On će loviti krupnu ribu, a naš Nemanja će loviti sitnu ribu. Vreme je sunčano, pa po ceo dan plivam i ronim. Kakvo je vreme? Vreme je sunčano. Već sam izronio mnogo školjki, raznobojnih i sedefastih. Kakve su školjke? Školjke su raznobojne i sedefaste. Najlepšu školjku doneću tebi. Kakvu će školjku dobiti Vlado? Vlado će dobiti najlepšu školjku. Nadam se da su i vaši zadaci ovako urađeni. A sada ćemo povezivati imenice sa pridevima koji pripadaju tim imenicama, koji ih bolje objašnjavaju ili opisuju. Na levoj strani ekrana imate imenice, lastavica, mačka, knjiga, haljina, zadatak, automobil, kolač, medved. Vi sad ovim imenicama treba da pridružite prideve koji ih opisuje. Lastavica. Koji od ovih prideva može da nam opiše kakva je lastavica? Lastavica je raspevana. Kakva mačka može da bude? Mačka može da bude umiljata. A knjiga? Knjiga može da bude zanimljiva. Haljina može da bude pocepana, zadatak može da bude težak, automobil pokvaren, kolač može da bude sladak, a medved može da bude beli. Ako ste pravilno uradili ovu igricu, čestitam. Sada ponovo uzmite vaše sveske, zaustavite projekciju i u svesku treba da prepišete ovaj tekst koji sam ja započela, s tim da ćete vi dopuniti tekst pridevima koji treba da stoje na praznim linijama. Dobro. Ovaj zadatak nećemo imati svi jedno. Zato što svako od nas ima pravo da bira prideve koje želi da stavi. Važno je samo da oni odgovaraju rečenici i da rečenica ima smisao. Evo, ja ću vam pokazati kako sam to ja uradila.
Ja sam napisala, bio je sunčan i topao dan. Duvao je blagi povetarac. Prolazili smo pored planinskog potoka. Žuborila je hladna voda i brali smo mirisne ljubičice. Dobro. Evo još malo da se poigramo. Šta je plavo i šta sve može da bude plavo? Ponudila sam vam nekoliko imenica i u krug treba da smestite imenice one koje su plave i koje mogu da budu plave. Da li je tigar plav? Naravno da nije. Zato ga i nećemo smestiti u ovaj naš krug. Ali nebo je plavo. Trava također nije plava. Ali kišobran može da bude plav. I haljina može da bude plava. Na drugoj strani imamo imenice, recimo more, more je plavo. Jabuka nije plava, ni krava nije plava. Ali cipele mogu da budu plave. Šta još može da bude plavo? Može da bude plav cvet, a isto tako može da bude plava lopta. Ako ste ovako uradili, vi ste tačno uradili zadatak. Pogledajte sada sliku jabuke. Vaš zadatak je da u svesku napišete prideve koji opisuju ovu jabuku, ali po ukusu, po boji i po obliku. Napišite što više prideva koji opisuju ovu našu jabuku. U prethodnim razredima smo učili šta su to pridevi suprotnog značenja. Ja sam ovdje navela neke prideve za koje treba da odredimo pridev suprotnog značenja. Pa da vidimo. Pridev brz suprotno je spor, belo suprotno je crno, plitko suprotno je duboko, visoko suprotno je nisko, mlado suprotno je staro i dobro, suprotno je loše. Kao što imamo prideve suprotnog značenja, tako imamo i prideve sličnog značenja. Pa ćemo sada ponoviti prideve sličnog značenja. Pridev veselo. Slično je radosno. Sjajno. Pridev sličnog značenja je blistavo. Tamno, imamo mračno, brzi, možemo još reći hitri, obojen, može biti ofarban i plavo, može biti modro. Bravo, dobro ste to uradili. Do sada smo radili i prideve koji su izvedeni od imenica. Tako ćemo pokušati izvesti prideve od imenica koje sam vam ja ovdje napisala. Imamo imenicu planina. Kako bi mogao glasiti pridev od imenice planina? Naravno, to je planinski. Od imenice more, morski. Od imenice voda, vodeni. Cvet, cvetni. Zvezda, zvezdani. Proleće, prolećni. Bravo, ako ste ovako uradili. Da li možemo napraviti prideve od glagola? Naravno da možemo. Evo, ja sam ovdje za vas izdvojila nekoliko glagola i sad ćemo pokušati napraviti prideve od ovih glagola. Prvi glagol je misliti. Pridev nastao od glagola misliti jeste misaoni. Od glagola plesati, plesni. Od glagola crtati,
crtani, od glagola pevati, pevački i od glagola glumiti, glumački. Bravo, ako ste ovako uradili zadatak. A sada ćemo ponoviti. Ponovo uzmite vašu svesku i u nju prepišite šemu. Prvo napišite pridevi, zatim ćemo ponoviti šta su pridevi. Odnosno, napisat ćemo da pridevi stoje uz imenicu. Nakon toga ćemo napisati da imenicu bliže određuju po osobini. I treće, napisat ćemo da nam pridevi odgovaraju na pitanje kakav je neko ili kakvo je nešto. I za kraj domaći zadatak. Šta treba da uradite? U svesku za srpski jezik prepišite rečenice i u njima crvenom bojom podvucite prideve. Rečenice u kojima treba da podvučete prideve su: mala šarena lopta leži na pokošenoj livadi. U bašti su procvetale crvene ruže, plavi zumbuli i žuti narcisi. Hladna i dosadna kiša je padala na usnuli grad. Hvala vam na pažnji i doviđenja.